Tatka, radiš vježbe, jel? Pa da. Hajde sada da vidimo to. 1, 2, jupi! Pa ne mene to tako samo se valje, trac klekove. I ovo je dobro. Hajde dalje da vidi. Hajde, 1, 2, sad, to! Samo nemoj nam prdnut, molim te. Ovo je bisto, raka ne vreš. Hej, šta prdiš? Rekao sam ti da ne prdiš. Šta sve to nema tako? Kako da se nešto popilo? A živo, Saltić. Ja ne znam, Ana me čini, rekao. Pa nema. Kolike su majke, ali oni ženi sise. Hej, ne prdiš. Jes, Ana. Koji ti rekao da prdiš? On je ženici se ona ovako stavi dole u gać. A živo. Pa nemoj koliko prdiš, bola. Sad ti To vruće. nije normalno. Sad ti vruće, otvori. Mio! A nisi ništa ne radila. Mio, desetku vodi na 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Da ispumpaju.